Eto, dragi nasi, dobro jutro i otvaramo, što bi rekla moja uvažena supruga zlo. Evo, mi smo prešli reći pažno dvorište i idemo na KBC Rebro. A supruga ide na... Očni breg. Tako je. Na kojem nisam bila bajde već 2 godine. Yes. A treba svake godine dana ići. Yes. Evo, Ivan se javlja da je s nama. Naravno, ide uz, baš kažem, supruzi, ide ko zaštitar s nama. I... Joj, mama, ti uvijek u pogrešnju, ne znaš. Ovaj... Kako se zove? Zove, ide... Eto, zahvaljujem se moje uvažene sestrični, koja je jedna sestrična koja radi na Rebru, da mi je pomogla doći do tog pregleda, jer Gordana nije uspjevala, negdje išla tamo u privatnu optiku, a nema smisla ako već plaća zdravstvo i dopunsko i nešto, onda ima prava i na to. Eto, mi se pomalo. Što ima, ne? Hoćeš duljati, treba čekaj samo malo da vidim gdje ti duže. Evo je. Evo Ivane. Duda. I tako. Sad ćemo jedan, sad zvalo možemo preći. Pošto svema stvari ne rade. A sad ću vas prepustiti svoje suprozi. Dana neke priče. Pa evo, ja mi smo rekli sa Žeška, idemo kao što smo čuli na Rebro na pregled. Da. Za oči. I na centar za skrbižan. Da. I to je to. Dobro. Malo će nam se taksi pomaknuti. Mi idemo na Rebro, kao što je moja supruga rekla. Dosta je ovaj uski prolaz. Više puta smo taj dio i snimali, ali eto, da vidite kako same špice govore da svugdje idemo zajedno. Tako je naš malac u našem timu. Iću i sa tatom na preglede, naravno, onda će supruga biti pratnja i mali, ovaj put smo ja i mali pratnja. Da. I to je to. Čekaj, sad ja tu provučim čitav ovaj dio. I to je to. I to vidiš kako je lijepo. Kad u braku surađujem, ja i sad drugi. I onda evo živoć. Tu je naš bebač, slatkiš moj i tako. Eto, stižem. Čekaj da vidim samo koliko je sati, ali rekao sam ti procenu koliko nam se neće. Tek je 9:01. Dobro, možemo ti negdje kavu popiti. A tek u 10 imaš pregled i to je to. Eto. A moja supruga je van kadra. Pa dobro. Crvena kapica, ti si crvena kapica. Samo ti trebam još nabaviti. Ne trebaš, imam kapuljaču. Imam kapuljaču i zati ti stajati kapuljaču. Da, moram ti košaricu nabaviti. Da. I košarice ti moramo znati. I baki nosiš. Onda moraš proći kroz Maxi. Kroz šumu. Ha, dobro. Da. Dobar si. E, mogla bi da maškaj biti vjen kapicu.
A tvoju, tvoju inu bi mogli... Za vuka. Za vuka, da. A tvog ujka za... Za lovca. Za lovca, da. Da, da. Ujak bi bio bolje dovat, a ujak bi bio... Ona bi bila, ona onak baš izgleda, tako. Ona bi bio pobjegao od ovog hlopca, odnosno ona bi pobjegao od zvuka. Da. Što vidiš šta se tu na rebu sve biva sa tom garažom. Joj, mene. Ehe, šta sad? Ček, a nemam drugog, vidiš. Kad su ljudi napravili tako da je teren nepristupačan. I gle ovo kaj se sve zbiva, kad je cest isto s rokama. Oj, meni. U garaže, mama si bi htjeli u garažu, a... Ma. Šta ovi imaju? Šta je, kako su to baloni gore? Rezi. Je, zagrebačka kanta slave rođendan. Nisam znao da zagrebačke kante mogu slaviti rođendan. Da. I tako, eto, ne znam gdje je moja supruga nestala. Evo ide neka točkica. Točka, točka, točkica. Gotova je glavica. Je, je. Samo ovo nije glavica, nego plavuka. Tintara. Da. A vidiš, vidiš ovog. Viš ovog mangu, pa kako on je. Puna linija. E, moj Bože. E, moj Bože, što me snađe. Sve su moje potonule lađe. Niti je sve tako iz lijeva pa u rebro. Boli me lijevo koljeno. Ma daj. Ja. Hoćeš da ti tu na rebro nađe nekog kirurga da tu sredi. Nema, to mi nekako treba. Za jedno 50 godina operiraš. Za 50 godina operiraš. A onda ćeš biti već potrošena. Kad je rekao ortoped da ne može, da nema operacije da dalje. Čekaj, pošto mi, pošto mi ljubav imamo vremena, još 50 minuta, ne da mi ropimo ja sad. Kako se tako približiš čovjek? Kad se vidiš u kameru, hej! Čekaj da te ljepši izgleda, evo vam. Tan ta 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 ta. Bože Isus. Evo vidiš Ivane, kad se mama veseli. Da. Ovo se zovno popira. I šta ćemo sad, još imamo sat vremena. Pa ne. Pa bomo je tu standardno. Čekaj da ja se tu probijem samo malo. Da se ne izgubi. E, tu je fakat gužva. Eto, moja supruga iza. Moj mala. Je ispred. Ja meni tu nos. A, Bože moj. I tako ćeš ti biti crven kapitan. Ja tu bih ovo. Dobro, ja ću napraviti scenarij. Tamo ti ćeš biti moderna crven kapica. Ti moraš prvo otići u Konzum, kupiti stvari. Da. Da, da. Da, da.
malo. Kaj je to nas ljudi na, na Rebru? Idemo prema zelenoj zgradi. Tako je. Ivan je s nama, evo on se lijepo. On se lijepo. Kako ti bio nešto spominja da ćeš nešto Valeriji javit što? To javit ćemo smo gotovi s pregledom. Zana rekla da je to jako važno da to obavimo i ne bi zastavili. To ćemo vidjeti. To će to uroditi plodom ili neće. I tako. Što je Ivan? Što je bilo? Evo ljudek, ja ću vam okrenuti kameru malo na Ivana, da ne moram padit, a mi se vidimo. Ajde. Ajde, daj ga mu. Opet je nekako tužno, da je. A da, nešto je. Ivane, što se događa? Zašto je tako tužan? Da. Što je bilo, Ivane? Malo. Eto, snimaj se malo. Malo uživaj, kad. Zašto je tužno? Ajde, bubica moja. Ti si moje veliko zlato. Ništa je snijeti. Ajde, ništa. Dragina, da. Tata tebe puno voli. Mama, mama. Mama te voli. Tata te voli. Baka te voli. Mi te voli. Da. Brezo te voli, njegin tata te voli. Da, da. Da, da, svi te mi voli. Svugdje gdje god dođeš, dobrodošao si. Da. I tako. Eto. Pa kaj tu prodavamo? Kakva gužba. A pa bolnica. Da to je gužba. Ne, ja sam mislio da je kafić. Viš kaj da se ja sad ne guram. Imam se lijepo kofić na ušima. Kaj ne guram. Sad će učiti kofić na. Ne samo hitni do rikvrcu. E, malo sam se zeznio. A nisam, zapravo mogu se tu zeznio. Evo Ivane, sad ćemo mi zatvoriti video. I to je to. Ljudi dragi, vidimo se. Tako je. Eto nas, mi smo gotovi. Tako sa je. Našim poslom. Kao što smo rekli. Eto. Kompletan pregled sam napravila. Kao što i za godinu dana. I za godinu dana ponovno. Da. I da, dobila sam nove naočale. Uh-huh. Biće plastične leće, mislim da su čak i ovo plastične leće. Pa je. Da, da, da. Samo ti za. Samo po kuće, pa kad vidiš ovog robotine ko na svom prozoru, da vidiš kako će biti. Pa dobro. Pa šalim se. Pa dobro, gledaj, meni je drago da trebaju ti nove cvike, makar mi nije. Ali se da plaću ipak, pa, da plaću. Gledaj, pa da dobiješ. Ja mislim pravo na potpuno besplatno, nek se moram gledaj, malati. Pa to sam, ja, meni je to jasno. I to je okej, okay. To je sad sve okej, okay. To je ono kako sam ti ja objašnjavam. Kada dobiješ 30 eura, 30 eura. Ali ne moraš tih 30 eura dati. Zašto mi? Zašto nešto ne iskoristiti ako, ako imaš? Evo Ivane, sad ćemo papati, sad ćemo ići se neđe pa će papati. Mi moramo papati, mi nisam, jel? Da, i tata i mama. Sam tebe kada imaš. Da. Pa mi je drugo, ono, 5 sati smo jeli. Da, da.
Kako je jednostavno. Evo Ivane. A gdje ćemo ići za njih? Ćemo ići u Njoku ili... Budemo pogledali cijenu na internetu, budemo pogledali cijenu. Ne znamo kako će, koliko će ići nadoplate. To zato. Pa dobro, gledaj, koliko god da je, ja platim na oče. Dobro, to mi je jasno, ali kažem. Moramo se prvo raspitati koliko je dobro. Na doznaku. Budem, koliko će ja zavati sada. Ok, budemo vidjeli. Budemo vidjeli ovaj. Pa dođe dobro. Budemo sve smo. Pa dozvjetati tu. Riba, moraš nositi na fazi gdje ovo i onda koliko ti oni je dobro. I onda kad ti oni je dobro. Možno je da se bar 2000 kuna nađe. Sa staklima i sa ovim. Ivane, sad ćemo je čekati da se izvučemo srebro. Ivane, moramo negdje sjest. Ne možemo. Ivane. Strpi se, 5 minuta se strpi, evo samo da izađemo iz rebra. Ne, nije bitno, mislim da nije pitanje hrana, nego problem. Da. Oj, kako... Teško ga slušati. Pa znam, da. Ni tak hladno, ni tak vruće da mi bude ovo nas gleda, on stavlja. Ma ja, ma da. Sve nešto dozvalo. Nije si se navio. Svoje se stišao. Nisam budem poslije. Kraj poslije vidio. Da znam da je gotovo da je kontrola izvršena. I to mi kažem jako od srca drago da je to tome. I sad ne moraš više, sad nemoj da puštit stvari. Nikakvih pregleda u monoklu, ni u vitalgusu, ništa. Imaš KBC rebro i tu ćeš uvijek radit pregleda. Uvijek. Jer do ovaj jedan put kad ispadneš iz sustava gotovo, možeš se ogledat. Na to imaš, plaćam i nešto plaćala. Da sad mi je to bilo da će više. E sad ćemo vidjeti, da ćemo. Možemo se spustiti u onaj lokal. Čemo kod nas, samo da nema tme. Da mogu da imam kada to nećeće. Što? Ima neko... Aho. I tako, ljudi, šta drugo reći, evo gužva, opet i ovo, bojim se one garaže, kako će se tamo ispetljati. Evo i one, tata je tu, tata je tu. Sad ćeš i ti jesti, tata će nekaj pojesti, mama će nekaj pojesti i jesti. Evo, ljubavi, evo. Ali ne možemo. Kako ne možemo, pa možemo jedan pored ljubav. Evo ga. Evo me opet drugi. A drugi. To se zagužvalo. Da. Dobro, iz garaža. Sad smete kako se nije. Počinjene zjenice da ono da. Da, samo polako sad pode da ne bi podletio. Tako da. Da, opet. Ovo se čujete iza Ivana kako plaće to opet trčić. Da. Da, ajde, dobila. Da, da. Pušenje, pričanje, prometu. To je nešto najviše što govim. Evo, Ivan je... Ne pomagni mi malo malo. Evo Ivane, dobro. Eto ljudi,
supruga ispred mene. A to Ivani, kaj je bilo? Ivani. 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 Sad ćemo stati negdje pa ćemo se na hranu. Sad ćemo stati. Sad se tata hrani. Mama. Evo, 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 evo. Evo, evo, evo. Sad. Znam, evo, Ivane, ne mogu tu sad. Sad kad je sve usko. Da, da, da. Sad ćemo se hrani, da. Da, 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 dobro. Ribica, tatina. Imaš hranu napravljenu. Ti gotovo. Koliko ovaj baby easy dobar, pa to ne možeš vjerovat. Koliko ovaj baby easy super stvar. Sad policija izvodi tu pokazne vježbe, šta? Evo Ivane. Boga, kaj ti nećeš ići od mene? Ne neću, ali... To je klubo, ne ovo mi gore je bilo. Evo, pa sad možda. Da mi iže to dužo da bi nešto nešto. Da. Ivane, sviđa, da. Ma da, grče, se krenuo sam. Dobro, bitno da je izdržao. Da. Da se tako počeo delati u bolnici, mislim da baš... A dobro, vide. Sestre i liječnici kad prolaze vide. Da je ovo da, malo djete da grče. A vidi, da. Evo, Ivane, dobro je, tati. Kako mi se gospođa Blaženka da čudila, da je o njoj već se uznojila kad je vidjela koji breg ono, e pa čuj. Ja sam rekao da svoje djete bi i djete sinio, samo da ne plaće ovako da ga ti djete sinio. Evo i... Trebalo mi sad proći. Sa sve tri mjesta bi trebalo proći. Šta ti se raskopala? Ne bi bilo jasno. Ma ne, ono, raskopala se po torbi i nema. Nema, mile mali. Ne, nevjerojatno. Evo, ljubav, idemo sad negdje, čekaj. Evo, sad ćemo se. Evo Ivane. Evo Ivane, evo, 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 evo. Idemo, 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 idemo. Baš jako. Da, baš ono, to je baš na lepku. Baš na lepku. Moram biti svi ovi pokoli na obu. Moram biti, moram biti svi ovi novce, ne znam gdje imam baš malo. A ništa, gle. Ja ne znam da se moji na kapu. Da, ajde, probaj kuće. Evo nas, Ivane. Evo, evo, gotovo, evo, sad ćemo. Eto, dragi naši, otvorit ćemo ovaj video i idemo se idući kuća. A do tada pratite nas. Evo, otvaramo vlog, zaboravio sam reći. Da, idemo.
kod vodnih doznaka. Tu prodavati smo kohare. Evo sad ćete vidjeti to. Ono je šlo pekaru nekaj kupiti. Da, Ivane, reci, evo, naplaćuje. Naplaćuje nazad, pa ću reći, Ajde, Goga, požumno malo. Evo Ivane, sad krećemo, kaj je bilo? Kaj je ljubice? A Duda? Gdje? A, da kad ti imamo dala dvije dvije? Jedna gumo. Ajde Boga, ajde Boga. Joj, falim, drago moj. Evo, dragi, došla je vaga. Mi papamo. Ivan je papa, a sad mi papa. No evo, da, ti se papa biti. Ajde, nikom se ne duje polako. I da mi stane po jezi. Da možemo. Ovo su napravili, ovdje sam poslao da nas koje je na redu. Kad je naručila Valerija, kad je? Kad je tebi poslala onaj nežbenicu da je naručila? Ovdje, evo. To ti je. I sad reci, ona uspjela naručiti da u roku 5 mjeseci, a mene, a kad sam ja više, nije prošlo ni možda ni godinu dana kad sam navršila 18 godina. Oni meni kažu, niste dugo bili na Rebru i sad morate jedno vrijeme biti u... Čeka, žena Božja, ja se liječim skoro 20 godina, preko 20 godina na Rebru. Od malih nogu se liječim i otkud sad moram biti u sustavu, mislim, daj molim. Ajde, je rekla 5 mjeseci će se čekat, ajde, dobro, rekla. Dugo se čeka, pa rekla bi, ok, dugo se čeka, neću ništa reći. Ja sam ti rekao odmah. Molim se, nemoj me slušati preko veze.
Ak nemaš vezu, ne bi se rekao. Ja sam bio prije dvije godine kod Poljakovićke. I znači, kod one sestre koja prima, da? Došla je neka tamo sestra, ona je svoju radicu naručila. Došla je druga sestra, ona je svoju kumu iz Bosne naručila. Došla je ova, to ti je to. Jak niš druga došao bi na Rebro, tako da evo 100 eura ima. Mita i korupcija. Zove mito i korupcija, ok? U nas je držav. I to je... Možeš ti reći kaj god hoćeš. Znaš, ti možeš... Ući, ne zadiš... Bi rekao što je tak normalno, ono. Ale? Što ti rekao što je tak normalno. Da daš, kici, kici. Da. Pa to ti koji moja susjeda za kukulu. Da nije radila... U ovoj, kak se zove. Da nije radila ona u vojnoj bolnici, ona bi čekala 10 godina kukuru. I to je to. No to, znači da mi sad. Ona kad sam pozdravljena na štaki jedi, kaj se sve hoda, e. Ona je u mirovi. To je to, kaže da nisam radila gore u Dubravi, bila šefica svima i to dobro. Ja bi, dragi moj građani, lijepo čekala. A moja susjeda, to je bila, ta je umrla, pokoj u duši. Ona je... Pazi, kada sam ti punjen, da sam ne mogu. Oni, ja mislim... Ili čekala, ili plaćala. To ti isto koji kad smo mi tebe spremali, ja i moja majka u rodilištu. A dobro, evo meni lijepi poklon sivo s policima, vidi ga. Znači, hvala. E sad, kaj da radim? Ja idem tu. Na tu dalje. Dobro, neki pametni Dragović kaže, joj ne, ne možete dobiti, možete samo 10% od toga iz njega dobiti odobreno. Pa to ti je okej. Ljube moja, iskoristi 5 eura.
Anka. Vidiš, ovo su ti korijeni. Da, znam. Skužila sam. Da, što je. Pa ti debeli korijeni. Ovo je pravi izvor vode. Da. To će naprijed, to će otraga. Ja idem naprijed, onda idem. Jebem ti. Je, Ivan, ja znam da te mučimo. A kad smo već tu da to obavimo. I to ide pošta. Pošta ekspres. Ha, ne znam, rekli smo je kao u pet. Sad više ni ne znam, jel da idemo odmah to pobrati i gotovo. Koliko sopica otkupila? Ne znam. A ništa, ićemo u Slovićevu. To pa ćemo onda pobrat. Da. I ti ćeš dobit popolne. Aha, i popolne je pripredila. No da, u policiji. A onda najbolje da odemo, da to sve povučimo pa smo mirni. Ne moramo više nikud ići. I da bi stvarno htjela sad malo spazio. I zbog ove širine zdjenica. No da. Dobro, sad sam već malo počela sužavati i sve. Ali... Ja vidiš ti uopće? Vidim, pa vidim. Sad više manje, ajmo reći, normalno vidim. Ono nije više onak da... Da moram baš ono trubit u pod da gledam pred sebi, ono... Šta? Čutaš? Ali da me boli glava, boli. A, dobro. Ja plaću, samo se... Nije, ne znam šta, glasa se nekog čudno. O moj bo... Dobro. Kaj, nisi više u kameri sa mnom? Pa čekaj malo. Bum. A čekaj. Bum. Kaj bum ja? Ti budu čudno baš. Ne. A buš. Ne stapuj, ne stapuj. Ne, ja nisi. Da imam eure, već bi se boja, ovako se. Haha, da. A ovako, koga si? No tako, Ivan. La, kartica. Oho. Aha. Oho. Jojo. No, sad sam se najao. A ću ja meti trukicu u usta. I dobro. Jojo. Je, je. Evo, kao što se reći, što smo rekli, sad idemo u Slovićevu potvrditi doznaku i vidjeti da se ta potvrda dobije odmah, da čeka, makar mislim da se čeka, ali svejedno. Ne mislim da se čeka, da, ne znam. Gle, ja ne, mislim da se čak i po pečati, pa da ono, ne znam, ne znam ti stvarno, znam da, da cipala se čeka. Da. Vidiš, kad ti sin kaže u, onda, kad ti Ivan kaže u, onda to, da se čeka. A dobro, kažem, nije mi, što se tiče naša, momentalno mi nije hitno, ja na ove još vidim, ajde znam, recimo, koliko toliko vidim. A ništa, ovo se samo izoštrio, malo izoštrila. Za staklo. Da. Nema sve to. Nije to niš popisno. Ajde. Meni se to malo... Makar se nije značajno povećalo, ali to se malo po malo povećava svaki put. Ne znam, nekako mi se čini da bi to... Da bi se to moglo zapisati. Neko reče što stariji čovjek to više stagnina dioptrija, ali... Da.
Da, da. A meni baš nisam dobila. Nije značajno povećanje toliko jako, ali... A nek se... Na 0,75 povećava svake godine. A dobro, gle. Može biti. Ne mogu da te baci ovaj papir. Dioptrija sama po sebi. Dioptrija sama po sebi nije toliko visoka. Pa se onda nemam kaj boja da ću imati minus 15 recimo. Ma ne. No, toliko neću sigurno. Toliko sigurno neću doći. Ali ajmo reći. Da, lijevo oko drugi bježi. Ne, desno bježi, a lijevo je uvijek kao da je lijevo slabije. A desno bježi. Da, pa to ti i kod mene tako. To je i kod mene tako, nije ništa. Jer je ovo minus 2,75, ovo je minus 4,75. Da. Meni su kombinirane. Jedan put sam još davno pitala doktoricu, još zbubaš dok je bila, kaže ona, ne bi ti se isplatila jer ti imaš leće, jel ti imaš kombinaciju? Ne, leće ti ne pomaže ništa, možda cvike i da. I operacija ti ne bi puno pomogla, jel ti imaš urođenu tu očnu manu zbog koje ti bježi oko i to ti nema. Neće je rekao. Ti moraš koristiti guranje. Tako da... Ne znam. Ništa. Da, dobro. Ljude ki idu, tvarno vidimo. Da. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg svjetića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, male mi je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Oni tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kad je manji. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.